Zdrav Srbo, jesi dobro? Nikad bolje. Tako dobro izgledaš, tako se i... Pa smršao sam malo propast, čovek je... Pa sam propao. Čekaj, šta te navelo da propadneš? Život veliki težak. Veliki rad, ne spavam po 2 sata dnevno. Čime se baviš sad u životu, šta radiš? Obezbeđenje, dobro? Evo, znamo da si bio na potpisivanju, to jest na snimanju profila za Elitu, si spreman za reality, bio si već u jednom, znaš kako je to bilo. Znam sve, bio sam sa gospodinom Masterom, evo sad je, Mastore, pobijelio si ljepotane moj. Tako je, brate. Jesi, sreću. Idi do pobjede. Nikad od toga sad za mene. Šta misliš, kako će biti u Elitu? Sam ja mora da bude najbolji. E, ti si imao onako bombastičan ulazak u parove, kakav će ti ulazak biti u... Još bolji. Još bolje. Tvoj ulazak je bio konfliktan, nije bio bombastičan, tako pa, ćemo... Pa, za neke, u nekim situacijama, da, sjećaš ti se, Mastore, oni ljudi koji su me nervirali, koji me nisu privlačili, oni su za mene aj zdravo. Znači, ne postoje. Isto kao što i sad neki koji će da uđu, isto mi se ne sviđa. Tako e, da si odgledao da ko će da uđe, si propratio? Da, da. Ko ti se sviđa, ko ti se ne sviđa, si propratio selekciju? Ljudi, ima li nešto drugo, samo stari ukućani, ne sviđa mi se, više njih, a vidjet ćete polako. Stefan Karić. Da, on je dobar omak, on je dobar omak, on je Stefan Karić. A Ivan Marinković? Ivan Marinković je o pokojnicima sve najbolje, idemo dalje. Čekaj, evo neke devojke da spomenemo, ili ima neka koja ti tu zapala za oko? Manimo se Marinkovića i ostali. Čuo sam da ulazim i na Vrbašku. Aaaa. E, Vina Vrbaški je već nešto što može da bude dio mene i dio moje budućnosti. Papa, baš lepa. A kako ti se sviđa Ana Nikolić? Ona je muškarac. Ajde, se bavaj, čovječe, posmatraš ti mene pedero. Ona je žensko, ona nije muškarac. Pa je što je on sad? Ona je promenila, ona nema... Pa nikad u životu ne bi bio... Okej, ali on ulazi s dečkom. Ne, ma kakvi, pa u koji je dečko, ona? Da, da, da. Ajde. A reci mi, kako ti se dopada? Znamo da će mnogo da provocira, siguran sa će provocira Uroš Stanić. Onaj mali. Onaj, neka stavi, donjit ću mu iz Crne Gore dupli puder da ima da se maže. Ako to prenesite mu slobodno, Urošu Staniću. Dobro. Neka podeli sa nam Nikolić puder. Čamban, e, bravo, to je, oni su par, Uroš Stanić i Ana Nikolić, onaj će da pođu u zaborav, onaj, kako se zove onaj, njen momak, on će da pođu u zaborav, on dolazi preko puta, ja gledam, pa da sam, kako se zove ono? Stefan mi se zove. On neće malo šta. Pa dobro. To je to. Koji ti je motiv ulaska? Niko ispred. Da budem najbolji. Kao što volim. Želim nove izazove, da oprobam i to je. E, a s obzirom da znam da ti si onako srčan, ne biraš situaciju kada ćeš burno da odreaguješ, imao si konflikti sa Strahinjom, ako se ne varam. Da li se plašiš, zato što ovde možda budeš diskvalifikovan i da sve izgubiš? Dobro. Da li se plašiš da takav možda budeš u Eliti? Pa da. Ali mislim ne. Sad ću da vam kažem, mnogo sam spreman, tada nisam bio spreman, sad sam mnogo spreman, tako da mogu da izađem, da isprovociram svakoga. Ali rečima, fizički? Pa rečima, ba neću, ja nisam ušao da se bijem, ušao sam da pa dobro, ni u parove nisi ušao da se biješ, pa si se pobio. S kim se pobio? Pa sa Strahinjom. Pa udario sam ga zato što je pričao, jestam, ali zato što je pričao neke nebuloze. Zato sam ja to uradio. Dobro, ali svesni se da će biti provokacija, da će ljudi da te izmišljaju neke stvari o tebi koje verovatno nisu istinite koje će tebe da izrevoltiraju i dovedu do ludila. Kažem ti, da li si sad onako psihički stabilni? Da li se promenila li? Spreman sam na sve. Jednostavno, ovo je reality, ljudi, idemo do kraja. Ako sam ušao, nisam došao da izađem, ušao sam da pobijedim. I to je moj motiv, ušao sam da pobijedim. I vjerovatno, ako stanem, ja ću da pobijedim. Evo, danas je bio još jedan tvoj kolega Crnogorac, Nikola, jesi ispratio? Na nešto sam iz Podgorice. Vidio, da, čuo sam. On je kum od Mladena Vuletića. A, Mladen, drug moj, pozdrav za Mladena. Biće vas dosta tamo iz Crne Gore, spekuliše se da će se vratiti i Anđela Đuričić. Kako ti se ona dopada, Anđela Đuričić? A, posle onoga što je radila, a ne može da mi se dopadne nikako. Ono, nikako, znači ono samo abnormalni ljudi rade. I onda kukulele što sam uradila nema, napravila si to je to, znači ostajemo na tome, napravila si to i kraj priče. Idemo dalje, zašto sad... Jesi li to željela? Jesi? Zašto si uradila? Zašto se kaješ? Posle jebanja nema kajanja. Ili je Crna Gora to prostila, to ponašanje, to sve što je radila? Pa, nisam mnogo zalazio u teme Anđele Đuričić, ali sam čuo mnogo negativnih stvari što se tiče nje. Što je napravila, ako vidiš to, ćao, brate, ćao. Što je napravila mnogo, tako da me ne interesuje to.
Znači, nema s njom nikakve priče. Ako uđe tamo, ako krene nešto... Pa nisam rekao da nema nikakve priče. Ne, slušajte. Ne, čekajte da vam kažem, nisam rekao da ću da budem s njom. Ne, to definitivno ne. Definitivno ne. Kakva ti deluje kao devojka ovako? Zgodna, lepa ili šta? Poslije, ona je lijepa, ali poslije nekih situacija ne znam što da mislim. A čekaj, šta bi ti sad, evo kaže te situacije, ti uđeš i nađeš devojku koja ti se svidi, odlepiš za njom i ona hoće da ti sisa prst, hoće da ti radi sve one stvari koje ona radila Zvezanu, šta bi radio? Ajde, ovdje gadi mi život jedan ne bio, šalim se. Pa to je ona radila sve, ali kako ćeš ako ti se svidi, kako bi ti to njoj zabranio da ti sve te stvari radi? Ne bi mogao. Ja kako ne bi mogao, šta ne bi mogao normalno da bi, ne bi mogao normalno da bi mogao. Da. Zašto bi ja nešto dozvolio što ja ne želim? To jest, ja bi možda želio, ali u javnosti ne. Jasno. Šta ti kaže majka, pošto... A odmah je rekla, Srbo, neću da gledam reality. Odmah je rekla, neću da gledam reality. Odmah je to i vezan sam za majko, to si zapamtio, master. Jesi. Šta ti kaže, neće da gledam? Rekla i neću, znam kakav si, ja to neću da gledam. Mene srce dok ne, ja to neću. Tako mi je rekla. Odlično, super. Pa eto, mi ti želimo puno sreće i da negde vidimo se na lekarskom. To još sreće. Samo da kažete, želim vam pobjedu. Pa dobro, ajde. O, kažete. Ajde, želimo ti pobjedu. Pa, pošto ti želiš da pobjedi, šta ćeš da nudiš da budeš najbolji? Da ja, kao što sam već rekao, to sam rekao i unutra i šta je mi za toga. Ako ja pobjedim pola mojeg honorara, idu humanitarne svrhe. Sjajno, sjajno. A šta ćeš da radiš da budeš pobjedan? Sve i svašta. Šta je? Sve. Evo vidjet ćete, ako budem ušao, očekujte, ne očekujte. Biće i seks i svašta. Naravno, pa što da ne bi bio seks među kamerama, zašto sam ja... Jesi već imao seks pred kamerama, u smislu da si se snimao? Ne, mislim na reality. Kako zna, mastore, zapamtio si sve. Nisam mislio na reality, mislim da li može da ispliva nešto tog tipa, da si snimao privatno, da ima neka devojka koju snima. Ne, nikad u životu, to ne. Ništa cyber seks, ništa. To nisam radio, niti sam se snimao, niti to, pa nisam ja... A da te tajno snimala? Čekaj, policijar. Čekaj, da te tajno snimala pa ispliva? Ne, ne postoji. Ne bi se postideo da se pojavi? Pa ne bi se postidio zato što znam da to ne postoji. Mm-hmm. E sad ako je neko nešto uradio ovako, ali da, odlično, super. Znači... Gospođe, sam i vaš favorit. Eko, bravo. Znači, seksa je bez pokrivača, možeš? Da. Pa možeš to, ja mogu i gost, sada se skinemo, čitali. Hvala puno. Za malo za showbiz, malo za ovo, malo za ono. Da vidimo malo tu liniju. Svaka čast. Najjači si. Nisi, boga mi. Najbolji. Ima ljudi da gleda, jel? Ko gleda? Babe. Master. Master je što ti... Koliko si mu reklame dao za naše probleme. Ne možemo ništa da stavimo od ovoga. Master na svakom snimku se čuje. A ne, brate, kog ide, brate?